Ćao društvo, počinjemo sa novim vlogom. Sad sam snimala i neke storije, pa sam ukapirala da mi je baš lepo da pričam sa vama i onda rekao da ne udavim ljude potpuno na storiju, ovde ste već navikli da se ja zapričavam onoliko, tako da je to potpuno u redu. Što volim da preteram, pa čudo jedno. Ovo je Chanel, ljudi. Da li to što, pod stare dane počneš da voliš? Šta li? Ja nikad nešto nisam spektakularno padala u nesvest ranije na Chanel. Sad, ja sve što probam mi se sviđa. Ovo je predivno nešto i mislim da će ovaj pudor otprilike traje za uvek. Stvarno je, stvarno je ogroman. I mislim da sam videla, mislim da nisam pobrkala, da ima i mala varijanta kao putna koja je duže skuplja od ove i onda mi je neko rekao da je kupio tu putnu pa iz ove prebacuje jer je prosto ambalaža takva da je zbog toga skuplja. Takođe bronzer. Fantastičan. Sad sam već polako u pregovorima sama sa sobom na temu pakovanja za Tajland i Kinu, šta nositi, šta ne nositi. Najveća trenutno mi je muka šta ću s kosom, jer mislim da ću morati. Ovde imam neke flekice, to su od bivših bubuljica, jer ja večito ležim ovako na trosedu. I ja kad stavim bronzer, to se tako uflekavi, zato što tačno ispod toga dođe, jako me to nervira. S ove strane sve lepo legne, ovde uvijek izgleda flekavo, ali dobro. Kažem, ako ću furati ovu kosu, onda moram nositi i fen i difuzor, a to mi već zauzima prostor, priličan, pogotovo difuzor, tako da tu još većam, a isto tako sad kad god nešto od šminke koristim, odmah razmišljam da li je ovo uklopivo za poneti, jer stvarno hoću da nosim minimalnu količinu stvari. Što se čuvenog masnog tkiva tiče, definitivno ga skidamo kada se vratim iz Kine, sad ne možemo da stignemo jer moraju biti gotovi i zubi i ostalo. Posle je malo nezgodno zato što se mi vraćamo 25. a čini mi se 11. idemo u Španiju, tako da će opet tu malo biti knap, ali ja još uvijek čekam informaciju da li ću ipak morati po totalku, budući da iako jeste na vratu, nije blizu karotide, tako da, kao što je prvobitno izgledalo, već je bukvalno ispod kože nakačen na mišić, možda ima nade da to može lokalno i ja bih to jako volela. Znamo mi da se ja ne bojim totalne anestezije, ja samo ne volim bolnice, ako da vi volite bolnice. Nego ja se ne bojim operacije, mene smara to blejanje u bolnici kad znam da mi sve to lako prođe i da mi nije nikakav stres, totalna anestezija, ali naravno da ne mogu posle toga da vas puste kući ili istog trenutka. Tako da, eto, to ćemo da vidimo kad se vratim, tako da do tad trpimo i vi i ja. Ono što je meni najvažnije da je ultrazvuk potvrdio da je to sve apsolutno bezopasno i da nemam razloga za brigu, tako da mogu da putujem bez problema. U stvari sam se najviše plašila da oni kažu da je to eventualno nešto sumnjivo, da mi to izvadimo i da onda ja, umjesto da uživam na putovanju, se stresiram i iščekujem mail sa rezultatima histopatologije. Ovo će naravno svakako ići na histopatološki pregled za svaki slučaj, ali prema svemu do sada mirni smo, masno tkivo je. Par žena mi je pisalo da me pita da li ću to skidati, kako se skida, da se one boje i ostalo. Sve što vam ja sad budem rekla, ja vam govorim kao laik, dakle nemojte ovo uzimati kao savjet lekara. Evo da vam je stigao. Moment. Ne znam da li vidite, ali čujete sigurno Milica Krska keks. Htjeloh reći da masno tkivo. Dakle, masno tkivo je nešto što ima tendenciju da raste. Ako stoji, ne mrda i lekar vam kaže da je to sve u redu, ok. Ako krene da raste, moja preporuka je da vadite što pre, jer što bude veće, to će biti ozbiljnija operacija, veći rez i ostalo. Ja sam već imala na leđima, jako dugo mi je stajalo, nije se ni smanjivalo ni raslo. U jednom momentu je počelo da mi smeta, kad ja kažem u jednom momentu posle 10 godina ili više, otišla, skinula i zdravo prijatno. Ovo je krenulo polako da raste i zato hoću što pre da skinem, prosto da bi mi rez bio što manji, mada je dobra, ako može biti dobra, ali dobra lokacija za rez, u smislu nije nešto što će baš onako skroz da se vidi, mada i o tome smo već pričali, ja stvarno nemam nikakav problem sa ožiljcima. Meni su ožiljci pokazatelji da sam pretekla u nekoj situaciji, tako da zaista nemam od njih nikakav kompleks. Danas mi je plan da pozavršavam par stvari što se posla tiče, pošto je nedelja, znam da ne može stigne, odnosno verovatno neće stići nikakav mail i slično, da onako lepo uživam, da pozavršavam nekoliko stvari koje odlažem danima. Davno nisam imala bukvalno 4-5 maskara koje su mi sve strava, a kao moram ih nekim redom trošiti. Ovo mi je eyeliner, ovo mi je... ovo sam dobila u nekom PR paketu Lovren neka maskara. To je bilo da li Benu apoteke, na primjer. Čini mi se od njih.
I čim sam je ostavila ovde, znači da je okej, da nisam imala neki problem. Body maskara mi se sviđa. Ovo je Christian Breton, to je onaj serum za trepavice koji moram ostaviti negdje pri ruci jer zaboravim da ga koristim. Lums Lovely Lashes, odlična. L'Oreal Paradise Big Deal, obožavam. Ovo je ona Sky High, ali ona sa srebrnim šljokicama koju realno više verovatno neću ni koristiti, kupila da imam ako neko pita. I Sephora Size Up. Znači, ovo su sve načete maskare i sve ih volim. I sad Tijana budi pametna kojim redom, a znamo da treba da se menjaju malo češće. Ajde sad ćemo stavimo ovu Lauren, čisto eto da vam pokažem kako izgleda. Ne znam ništa o tom brendu, kažem, to je bilo u nekom, čini mi se, novogodišnjem PR paketu, recimo. Debeljuškasta, ona klasična četkica, nije silikonska i blago je, sužava se na vrhu i savijena je na jednu stranu. Nisam sigurna da će odgovarati nekome sa izuzetno sitnim očima jer je baš debela. Nekako nisam sigurna kako bi prilazili, ali sa druge strane je nekako kratka. Ne znam, čudna je, nisam nikad videla ovakvu četkicu. Ja ne vidim ništa, vidite vi što. Lepo mi je izvukla trepavice, ali ih ni malo nije podigla i onda izgleda kao da ih ni nemam. Lepo gustinu daje, u stvari ne daje dužinu, tačno u stvari ovako. Kakav je oblik četkice, takve su i trepavice. Dakle, dobra je za nekoga ko već i prirodno ima dugačke trepavice, a hoće samo gustinu. Ali ako tražite i dužinu i uvijenje, teška priča, probamo još malo. Ali dobro se ne dograđuje, stvarno može da se dodaje koliko hoćeš. Nikad ne znam onaj fazon kao gde čovjek treba da gleda, odnosno žena, da biste vi to videli. Stvarno. Ovako kad gledam blizu na ogledalo izgleda mi odlično, kad se pogledam ovako izgleda mi ko svaka druga, ništa nešto spektakularno. Dobro, okej, nisam pala u nesvest, tako da ona ide u Dovi Jones ovu kuticu. Obroje mi fale, to sad vidim. Da, o jednoj stvari hoću da pričam, a to je hrana sad tokom celog ovog procesa sa zubima. Dakle, ja ne jedem čvrstu hranu uopšte. To je moja odluka zato što je meni izuzetno važno da ovi moji privremeni zubi ostanu čitavi koliko god je to moguće, budući da ja živim od toga što pričam. Ne mogu sebi da dozvolim da lomim te zube na dnevnom nivou, a znam, drugarica mi rekla da je na špagete uspela da polomi. Tako da prosto ja sam izabrala da se uopšte ne zezam sa čvrstom hranom. Kad jedem šta god da jedem, izvadim zube. Da sam mirna, jer bih inače mislila da sam ih progutala ili nešto tako. Tako da, znači, jedem uvek bez njih. Što se hrane tiče, jedem čorbice, jedem Nutrino spomenik, znači ću da im dignem, mogu slobodno mi pošli jedan kontejner koliko sam im para dala u posljednjih 2 nedelje i vjerojatno će biti još narednih nedelju dana. Zato što mi to jako lepo digne energiju, a mogu bukvalno imam u torbi u svakom trenutku ako negde se zateknem gde iznenada ogladnim jer prosto unosi malu količinu kalorija jer kažem jedem čorbice i slično. Dakle, Nutrino, Palenta, ona Dr. Edkeru kesici, ona sa sirom, to inače obožavam i svi u kući, to jedem svaki dan i ubacim jednu kašiku tipa kiselog mleka ili nečega čisto malo još da dodam, ili Millerama da bude malo kremastije, to jako volim da jedem. Što se slatkiša tiče, postoje 2 stvari koje mogu da jedem a da me ne boli. Plazma mlevena sa mlekom, to je u stvari jedino stvarno kalorično što mogu da unesem i to uzmem kad već vidim da umiram od gladi i da nemam snage. Prethodnih dana sve vreme se osjećam jako dobro, non stop idem u WC, baš ono detoks tela, fenomenalan. Jedino mi je bilo nezgodno kad je ciklus krenuo, tad baš nisam imala snage, baš sam bila jako umorna tog dana. I taj dan smo Laki ja išli nešto snimamo i kao krenuli peške kući i ja kažem Laki ja ne mogu, ja se ljuljam. Znači katastrofa koliko sam se loše osjećala. U smislu bez energije, odnosno bez snage. Šta je puding proteinski? Čokoladni proteinski puding, to je fantazija jedna, to jedem manje više svaki dan, pa da tu jednu kuticu, mislim da ima 200 grama, ja to jedem iz 3-4 puta, prosto uzem par kašika i ćao. Ono što mi je najveći šok u celoj priči je što čokoladi ne mogu da priđem. Par dana posle prvog brušenja, bajadere u frižideru, jer ako daj jednu da ubacim u usta pa da se ona topi, ljudi. To je toliko bolelo, da sam ja mislila ću ja umreti. Ja, koja bi dušu svoju prodala za čokoladu, sam išla da pljunem u kantu tu bajaderu, jer je bilo nepodnošljivo koliko je to bolelo. Prošlo jedno 7 dana, napravio Laki palačinke, uspem ja da pojedem 2 slane sa onako narendanim kačkavaljem i malo pavlake i to je to.
I ja kažem daj jednu slatku, neki ide život, namažu on meni Nutellu. Ja sam ljudi samo ovako kako je Nutella curela iz te palačinke, samo delićem jednog zuba pipnula, znači svog zuba, ne ovim veštačkim, odnosno privremeni, pipnula tu Nutellu. U sekundi. Cijela glava me je zabolela, to je nepodnošljiv bol, to je... Ja posle kažem Lakiju, možda ti zamisliš koji je u stvari to otrov? To što ja obožavam, Nutella, generalno čokolada, obožavam. Koji je to otrov kada zub tako reaguje? Je to, kažem, stvarno nepodnošljivo, to ja ne znam s čim da vam uporedim. To je u sekundi smak sveta od bola. Tako da ovo je definitivno najbolja dijeta mog života jer mi ne pada na pamet da nešto pojedem. Bukvalno je Laki u fazonu kao, ali ti bi možda i mogla, ja kažem, ne, pusti ti to, ja ponovo da doživim taj moment da mi tako zaboli, ne dolazi u obzir. Kažem, čorbice, kad je meso u pitanju, opet u čorbicama pa raskuvano, razne povrćke raskuvane, znači sve te tako stvari koje ne zahtevaju da ja zagrizam zubima, jedem. Ja bih verovatno mogla da jedem neku čvrstu hranu sa to malo zuba što imam, ali ja mislim da bih time opet nadraživala desni, a meni je cilj da moje desni budu što mirnije, što čistije, zdravije u trenutku kada se budu fiksirali novi zubi. Ne znam da li razumete. Znači, ja sad ako uzmem da jedem nešto što moram da kidam ili da baš žvaćem, ja bih opet te desni drndala, a znamo da su mi problematične i da krvare i da se prave žepovi i ostalo, tako da ja se držim ovoga, jako se dobro osjećam, skinula sam ja mislim ljudi jedno 4-5 kila za 2 nedelje, ali zato što prosto jako malo kalorija unosim, ali zdravih kalorija. Sve to što jedem je jako dobro, realno jedini šećeri koji unosim su ti iz nutrina. Jednom sam pojela čak i bananu, doduše onako malo prezrelo da mi bude malo mekša. Ali eto, to su vam savjeti kada je hrana u pitanju što se mene tiče. Meni ovo savršeno odgovara, dobro se osjećam, da, i pijem svako jutro proteinski šejk. To sam provalila, mi baš odgovara jer ja inače preskačem doručak jer imam nizak pritisak i spavalica sam i onda ako se dobro najedem kao što bi trebalo za doručak, meni se odmah spava i nije mi ni do čega. Ja lepo u pola litre vode stavim taj proteinski šejk i to lepo mućkam, popijem u narednih recimo pola sata i to mi baš prija. Eto. Inače, aj gornji privremeni su napravljeni po mojim novim zubima, dakle tako će izgledati, samo naravno neće biti ovako žuti, a donji su mi ostali oni stari privremeni, jer sam morala da žurim. Nismo imali u planu, jer ako nema veze, oni mi se ne vide toliko, važno mi samo da ih imam da mogu da govorim, jer sva ta sloba tipa c, s i ostalo treba mi. Trebaju mi donji zubi da bih mogla da ih izgovorim. Da, sad mogu da vam pokažem a neću ovaj sa šljokicama, njega ću na kraju dana kažem kad sve završim. Jako dobar setting spray, jako. Znači vidite, bukvalno nema vode, ništa. Bukvalno isto kao dobar lak za kosu, samo nema miris laka za kosu. Mislim, nije ni prelep miris. Ove stvari prosto uvek imaju malo tog nečega, ali budući da on ima izuzetno masno lice, odnosno masno kožu lice, onda sam u fazonu ovo mora da valja i stvarno jako dobro drži šminku. Prištedeću ga, jer kažem, cenovno je dosta jaka, vidjet ću koliko će mi potrebati, srećna vest je da stvarno ne treba mnogo da se koristi, ali definitivno mi odgovara više od svih onih sa vodicom. Znate vam to uvek kažem, ako nešto mi bukvalno ostaje onako mokro po licu, džaba. Sad sam ukapirala da prethodno što sam snimala da mi je ekspozicija otišla, pa sam to sad nešto u editu pokušala malo da unormalim, da će biti okej. Probala, odnosno snimila sam vam reel, probala sam u tom reelu prvo crveni, a onda sam posle snimanja sjetila da možda googlam jačinu i nisu razlike samo u bojama, nego u jačini zeleni je najblaži, onda onaj brown, crveni i crni i mogu vam reći ovo je taj crni ozbiljno peče, pritom je iznenađujuće lepa boja na usne, ne smisla da će biti onako baš sivo na mrtvo, pošto je crno. Međutim, nije lepa je. Pošto sam ja završila sa mojim radnim danom, sad ćemo mi da probamo ovaj sprej kao što smo se dogovorili. Dakle, one size šljokičasti, ceo internet je odlepio na njega. Aha. Kad god pokušam noktima ove stvari da skinem, polomim ih. Da sad ne bih mlatila Lakija, ajmo mi ovako makazicama ako uspemo. Dakle, da vidimo. Ovo izgleda fenomenalno na licu, na snimcima i to, nisam baš sigurna gde bih sa ovim. Ali sad ćemo da vidimo, možda se ja jako varam.
Možda sam malo prećerala. Pretjerala sam definitivno, pošto mi oči suze. Vjerojatno je trebalo malo dalje da stavim. Razmaza se. Ok, jel vi išta ovdje? Uživo se jako puno vidi. Jako. Zlatne su, jako su lepe. Ja ovo vjerojatno nikad u svom životu neću staviti na lice. Ali tipa dekolte, ruke. Još mi sad peko usne, znači umirem. Ja uopšte ne znam da li vi išta ovo vidite, da li treba neko svetlo da se veštačko uperi ili ne. Ali stvarno, kažem, za moje lice ovo nije, nigde neću ići sa full šljokicama na licu, ali dekolte je ostalo fantazija. Eto, idem sad definitivno da skinem šminku, zato što sad već sve peče. Aj, čao. Napravi mi muž neko mesance koje bi trebalo da se raspada da mogu da jedem. Može, a? Ja prvo snimam pa jedem standardno.